idemo daleko, da spasimo sve, dajemo sada sve, pobedit ćemo. Samo mi smo taj sjaj koji obasjava tvoj svet. Nek svo zlo nestane kod Miyako. Mi smo sada tu, Kod Miyako. u dobru i u zlu. Kod Miyako. Mi uz tebe smo Kod Miyako. jači zajedno. Strah od visine. Sistem holosfere priključen. Dobrodošli u sektor 5. Zid samo što se nije otvorio. Idemo. 3 minuta da nađete ključ. Krenite! Vrata su na pogrešnom mestu. Evo naših starih prijatelja. Puzavci, baš ne mogu bez nas. Ljudi, ne zaboravite da vreme teče. Da vidimo. Našao sam ključ. Desno, iznad Yumi. To je posao za mačku. Ne tako brzo, Tupane. Ode, ponestaće ti životnih poena. Ode! Dobar! Sad! Jeremy, priključila sam se. Hajde, Elita! Treba da skupimo podatke pre nego što stignu leteće raže. Samo što se nisu izlegle. 5, 4, 3, 2, 1. Sad! Hej, Jeremy, ne vidim leteće raže. Čudno! Vidim ih na ekranu. Budi na oprezu, mogu da dođu sa druge strane sektora. Gotovo, Jeremy, možeš da preuzmeš. Dobro, preuzimam. Programirao sam prevoz. Drži se, princezo. Dobro, prolaz je otvoren. Jeremy, imamo problem. Upravo smo pronašli leteće raže. Trebalo bi da možete da umaknete. Šta je to?
Mine, Jeremy! Oni nose leteće mine! Dakle, ovo su šifre za Ksenine podsisteme. Razbio sam ih pre 3 nedelje. Ej, da! Ovo izgleda kao program za kodiranje virusa. Možda bi mogao da ga iskoristim. Ako taj virus unutra i malo liči na ovaj, možda ću vas spasiti od Ksene. Misliš, u skorije vreme? Da! Dobro, idemo odavde. Večeras je veliko takmičenje u penjanju. Moram da vežbam. Već sam ti rekao da neću da idem. Stvarno? A zašto? Zato. Makar dođi da me gledaš. Ma, ajde, Ulriče. Ovdje najzad našao sport u kome je dobro biti žgolja. Hej, nisam ja žgolja. Ja sam Vitak. Nije to isto. Ajmo, samo polako. Trebalo je da ostaviš bubuljice dole, a, Herb? Suviše su teške. Delarobija, ja ću te... Ja sam kralj sveta! Dobro, Sterne, na zid. Vidi, Jime, A? Ko će prvi do vrha, ha? izvini, ne učestvujem. Plašiš se? A? Ne, nisam uplašen, ja... Ajde, Sterne, pokaži šta znaš. Penji se na zid, brzo! Hej, ajde zgazi ga, pa da jedemo. Spremna, Elita? To! Proba uspela! Neverovatno! Uspeli smo! Imamo antivirus! Jeremy, a da me odmah sad ubaciš? Mogli bismo da iznenadimo druge. Ali zar to nije malo rizično? Biće isto tako rizično i za 2 sata ili 2 dana. Dobro, idi na skener. Startujem proces. Šta on to radi? Ajde, Urliče, mrdaj! Možeš da ga pobediš, kreni! Šta je, Spidermane? Pleteš mrežu ili si zaspao? Ej, Sterne, šta je s tobom? A? A, razumem. Malo dremke pre ručka, a? Ostavi me na miru! Ti imaš strah od visine. Ulriče, čekaj! A nek se malo izduva. Pusti ga da se sabere. Spremna? Da, kreni! Elita, kako se osjećaš? Reci nešto. Nešto. Ako možeš da praviš loše šale kao Od, onda mora da si dobro. Hej! Možda je otišao u fabriku da se duri. Hej, imamo sjajne vesti, Našli smo antivirus i već smo ga dali, Eliti. Šta? To je super! Sve što sad treba da uradimo je da ugasimo superkompjuter i bit će ćao, Ksena! Važi, ali ne bez Ulrika. Moramo prvo njega da pronađemo. Što? Gde je on? Negde se krije, valjda. Duri se. U tom slučaju mora da je u šumi. Uvek ode tamo kad se osjeća odbačeno.
Jesi li opet u svom cool izdanju? Ne baš 100%. Vidi, ovo bi mogla da ti pomogne da se odobrovoljiš. Imamo sjajne vesti. Ne mogu da verujem. Konačno ukucavam poslednji zapis u Lioko dnevnik. Možete zamisliti. Aelita, jesi li dobro? Jel misliš da je zbog antivirusa? Ne, nešto mi je ponestalo snage. Idem u sobu da prilegnem par minuta. Aelita, nisam ni primetila da si tu, ali to me ne iznenađuje. Ti si kao biljka. Kako očekuješ da te neki dečko nekad primeti? Ne pričam o Jeremiju, naravno, on je već veren za kompjuterom. Mislim na pravog dečka, znaš? Vidi mene, recimo. Ja sam lepa i privlačna, ali to nije sve. Takođe imam i smisla za humor i pametna sam, slatka i pažljiva. Upravo to i govorim. Toliko je neupadljiva da ni ne shvatiš kad je otišla. O, ne! Jeremy, ovo je strašno. Jeste, Ksena napada. Aelita, Ovde sam, tu si. Gde? baš ispred tebe, ali sam nevidljiva. Šta kažeš? Hej, Izvini, je li ovo možda Ksenin napad? brzo, u fabriku. Šta je to? Dobra kuca, nadam se. Ne, veliki strašni vuk ode. Kad se nađeš oči u oči s vučijom družinom, šta radiš? Bežiš! Konnichiwa, dobili ste Yumin mobilni. Ostavite poruku. Yumi, vidimo se u fabrici. Greška u programu. O ne! Idemo, hajde! Ulriče, brzo! Ulriče! Ne gledaj dole! Koncentriši se na oslonac za ruke i ne misli ni na šta drugo! To, tako! Samo nastavi! Samo još malo! Držim te! Ovde sam, Jeremy. Nije to Ksena. To je greška u antivirusu. Moram da ga deaktiviram, ali bit će mi potrebno neko vreme. A šta sa aktiviranim tornjem? Kakav je napad? Nemam pojma. Yumi, Imamo ogroman problem, Jeremy. U šumi smo sa krdom vukova koji je poseo Ksena. o ne. Aelita ne može da deaktivira toranj sama. Učinit ćemo sve što možemo. Obaveštavaću te. Jeremy, virtualizuj me u Lioko da mogu da deaktiviram toranj. Nema šanse, moramo da čekamo. Šta da čekamo? Da ih prožderu? Nemamo izbora. Stopalo, kako ti je? Dobro je što ne nosiš sandale. O, super! Leteći vuk! Jeremy, ovde sam. Dobro je biti ponovo vidljiv. Programirao sam ti prevoz, a aktivirani toranj ne bi trebalo da bude daleko. Ovo je trenutak kada dobri lovci dođu da vas spasu, jel da?
Urliče! Ali... To je mamac! Oni su samo slike! Taj Ksena je lukaviji nego što sam mislio. Nema meduza na vidiku, Jeremy. Bez obzira, budi oprezna. Ovo je pravi. I ova dva su. Jeremy, Kako vam ide? pa nije baš da se zabavljamo. Izdržite, a Elita je skoro stigla do aktiviranog tornja. Šta se dešava? Jeremy, imamo problem. Yumi, Da? antivirus koji sam ubacio u Elitu je promenio njen virtualni potpis. Toranj je više ne prepoznaje. Misliš, ne može više da ih deaktivira? Tačno tako. To jest, dok ne uspem da izvučem taj glupi virus sa greškom. Ali sad je sama u Lioku i ne mogu da je devirtualizujem. Dobro, stižemo odmah. A Eliti je potrebna naša pomoć. Drago mi je, ali kako misliš da umaknemo iz ovog haosa? Podelit ćemo se. Ja ću ih srediti. Jesi lud? Idi, rekao sam, paži. Možda imam strah od visine, ali mogu da sredim par džukela punih buva. Na 3, krenite. Misliš 1, 2, kreni ili 1, 2, 3, kreni? Kreni! Konjica stiže, Elita. Pazi, iza tebe. Ne! Možeš da startuješ proces, Jeremy. Transferuj Yumi. Transferuj Oda. Skeniraj Yumi. Skeniraj Oda. Virtualizacija. Znate šta vam je činiti? Stiže vam prevoz. Pratite trag. Aktivirani toranj je u pećini. Kako je Ulrik? Nemam nikakve novosti. Yumi, ode brzo! Jeremy! Bravo, Ode! Ode, ti si jedini koji može nešto da učini. Jeremy, kako ide? Sve je u haosu. Kod tebe? Isto. Ulriče!
Imaju pse čuvare. Au! Laserska strela! Jesi dobro? Jeremy, kako ide sa antivirusom? Radim na tome. Šta je sa Ulrikom? Ulriče! Moram da mu pomognem. Čekaj, antivirus je deaktiviran. Aelita, sad možeš da uđeš u toranj. Ako ovo radi. Dobro je, Jeremy! Toranj deaktiviran. Startuj povratak u prošlost. Brzo! Povratak u prošlost sad. Ko prvi do vrha, ha? Pa? Ne, hvala. Kukavice, šta je, imaš strah od visine? Da. Pa šta? Ništa gore nego plašiti se pauka. Hej, kako znaš za to? Imam špijune. Pa vidimo se onda, Spidermane. I Aelita, kakav je osjećaj biti nevidljiv? Uvek sam hteo da budem kao ona Sue iz Fantastične četvorke.